I dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu Veljke Gamesa. Danas ćemo igramo house mapu. I u prošloj epizodi smo napravili zapravili kamena i nešto i farmu smo. Ajmo da nastavimo. I mene interesuje kako da napravim sad ovaj bokal pun vode. Znači, ako moram tu imati kamena, dakle 3, a ne, u ovom odgore. Svaki slučaj. Ne! Sada. Tu. Ne treba ovdje kamen. I ne treba tu kamen. Znači. Pa, vidjelo. Kako neće, majko mi. Uzmi kantu. Tako. Treba da nađem je. Ne, sjeba. Zeznut ćemo se. Vidjet ćemo kako još. Ajde. Ja bi u ovoj epizodi napravio farmu tureta. Ne dugo sam kupio, a idem vesiti. Ajmo, tamo u zemlju. Gdje bi to vamo napravio. Vamo. Ajde, ja imam kamen. Ne. Ajde, kupimo kamena. Znači, ovo nam ne treba i ovo nam ne treba. Pa dobro. Pa imam tako količinu kamena. Ajde dok ovo kopamo mi ćemo nešto pričati. Ne znam jer šta da pričam. Ne, šta ja radim, nič tako je kof. Ne. Ja, ljudi. Poginuli. Samo su stvarno žive. Jesu. Samo moramo paziti da ih ne izgubimo. Pa nisu nešto rijetki. Dobro. Ajmo dalje. Uje. Dosta nam je. Evo eko nam je dosta. Ajde sad pravimo ove. Dalje iskopamo još jedan kamen baci. Ajmo. I ajmo. A da, ovdje nismo ni dovrši. Drži. I nikako ne može pasti. Sada držim. Tu treba ovdje načiti ide 2. Da. 2 tu treba i tu. Nekako mi malo naša farma. Nico.
Ajde. Dobro. Dalje. Evo ovdje. Stavljam, ne tu. Tu. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Dobro. To je još jedan red, tako da dobro ćemo kasnije i dozvojimo unutrašte. I evo ga, to je to. Što imamo vi još u ovoj epizodi da radimo? Mogu i biti da idemo... Ajde napravimo kao... Patsin. Biću on ovdje. Ano? Mislio sam da ga proširimo ovoliko. Ljudi moji. Znači. Tako. Tu. Pa. Ajde ćemo u krug. Samo krug da napravimo. Ne. Ma dobro. Ismo ni stvari iskupi. Sjeti, izlišao sam ovako. Ajde, stigamo. Nemamo sad ništa. Imamo što piće. Razbijaj ovo. A ne. To. Samo ovo treba da razbijemo. I daj to treći. Evo ga. Ovo neće dugo trajati ova epizoda. Makar 10-11 minuta. To samo okružimo i nešto popunimo, to je to. Ja ćete mi sad da igram. Evo ga. Aj, eto. Gdje svi? Dobro. Tako. Ovo ide pravo, da. Ne ide. Dobro. Evo sada je opušteno. Šta je opušteno? Ajde, mi ćemo i ovo popunjavati. Ajde, popunjavamo. Ja mislim da će nam...
Dobro. Kad popudimo ovo, tu preknemo epizodu. Ovo na spavanje. Ljudi moji. Aga. Meni je Minecraft nijedna najbolji igrica. Možeš sve tu radiš, da možete neke mape nove, da uzimate puno svega novog. Ne znam kako da skupimo, ajmo da skupimo 12 pa da vidimo. Tako, ne, mi smo za 13. Treba nam još 2. Ajmo da ga uzmemo. Dobro. I to je to. I ajmo da to pretvorimo ove, zato što dobijemo mnogo više. Ja mislim da je to... Sada će biti neki veliki bazen. Mislim da je ovo dovoljno. Ako bude ostalo, mi ćemo da vidimo kako ćemo još širiti. Hajde. Ajde, ovo proširimo tu ovdje. Evo, može tako. I to ti to. Tako ćemo. I proširit ćemo se u sljedećoj epizodi. Tako je to za ovu epizodu. Ovo bio Veiko Games. Hvala za 7 subscribera i nadam se da će... I... To je to ljudi, mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ovo bio Veiko Games. Ako vam se sviđa klip, like, shareujte i subscribeujte. Hvala ljudi. I pozdravite, ćao!